Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo slaninu od svežeg svinjskog mesa. Idemo! Ovdje imam 1,5 kg sveže slanine i prvo ću je začiniti. Dodat ću 2 kašičice soli, bibera pola kašičice, kašičicu bosiljka, 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike, kašičica kurkume, dodat ću i usitnjena 4 čena belog luka i sve ću to utrljati. Evo, utrljala sam začinu u meso i sada će mi trebati 1 kesa za pečenje. Meso stavljam u kesu. Odozgo na meso poređat ću iz 6 suvih šljiva. Dodajem i 2 lovorova lista i punu šaku oprane lukovine. Meso stavljam na tepsiju od rerne i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče sat i po vremena. I evo, nakon sat i po vremena pečenja, naše meso je gotovo. I ostavit ćemo ovako da se potpuno ohladi, najbolje preko noći. I evo, meso je ostajalo preko noći u frižideru da se dobro ohladi i sada ću ga otvoriti. Otklonit ću suvu šljivu i lukovinu, ovako sa strane. I izvadit ćemo slaninu iz kese. Pogledajte kako lepo izgleda slanina, izuzetno lepo miriše, pogledajte i donji deo i sada ću je iseći da vidimo kako je ispala. Preseći ću slaninu na pola. I sad ćemo iseći da vidimo kako ona izgleda. Pogledajte kako je to lepo, izuzetno je ukusno, mirisno, fantastična priprema za slaninu. Možete je koristiti za pripremu raznih jela. Možete je koristiti za pripremu pasulja, sarme, podvarka, a možete je ispržiti sa jajima ili ovako iseći na šnite, uz mladi luk i lep sir i uživati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo svinjski kare iz rerne. Idemo! Pripremila sam 1 kg svinjskog karea bez kostiju i sada ću pripremiti marinadu. U činicu ću sipati 2 supene kašike ulja. Dodat ću kašičicu soli, kašičicu belog luka u granulama, bibera pola kašičice, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, kašičicu ruzmarina,
1 supenu kašiku Dijon senfa, 1 kašičicu meda, 2 supene kašike soja sosa i sve ću to promešati. Meso stavljam u vatrostalnu činiju i odmah ću ga premazdati sa marinadom. Okrenut ću meso na drugu stranu i premazati marinadom. Sipat ću i 50 ml vode, 1 papir za pečenje, prvo ću zgužvati i nakvasiti sa vodom. Prekriću činiju i meso sa papirom za pečenje. Ovo radimo da bi meso imalo dovoljno vlage da bi bilo sočno. I na kraju ću umotati aluminijumskom folijom. I ovako pripremljeno meso odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče sat vremena. Izvadila sam meso iz rerne nakon sat vremena pečenja i sad ćemo ukloniti foliju. Preliću ću meso sa ovim saftom. I sada ovako meso odnosim u zagrejanu rernu i smanjujem temperaturu na 180 stepeni da se peče još 30 minuta. I evo, nakon dodatnih pola sata u rerni, meso je gotovo i ostavit ću sad da se ohladi. I meso se prohladilo i sada ću ga iseći da vidimo kako je ispalo. Meso je izuzetno mekano i sočno. Sada ću poslužiti ovaj naš fenomenalni ručak. Vidite meso kako je ispalo fantastično, a veoma lako i brzo se priprema. Poslužite ovako uz omiljeni prilog. Kod mene je to krompir pire i prokelj. Omiljena salata i uživate. Sad ćemo da vidimo kako je. Fantastično. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam jedan svinjski file i prvo ću ga očistiti od opne. I ovako očišćen svinjski file iseći ću na manje komade. Sada ću medaljone začiniti. Ovako ćemo ih okrenuti. Prvo ću posoliti. Dodati bibera. Crvenu slatku mlevenu papriku malo ćemo dodati. Utrljat ću začine
i okrenuti na drugu stranu. I ponoviti postupak. I odmah utrljati. Ostavit ću meso dok stoji i idemo dalje sa receptom. Iseckat ću 3 glavice luka. Nakon luka iseći ću 3 paprike. Crvenu, zelenu i žutu. Očistit ću ovaj središnji deo i iseći ovako na trakice. Isekla sam papriku i u tiganj sipam 2 supene kašike ulja i sačekat ću da se zagrije. Ulje se zagrijalo i propržit ću prvo luk. Luk pržim dok ne omekša. Na omekšali luk dodajem papriku i sve zajedno pržim dok i paprika ne omekša. Začinit ćemo papriku i luk, dodat ću malo soli, bibera po ukusu i 1 supenu kašiku balzamiko sirćeta. Promešat ću i pržit ćemo još jedno 3 minuta. Povrće je gotovo i prebacujem ga u činiju. U tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se zagrije. Na zagrejano ulje spuštam meso. Meso pržite na nižoj temperaturi da porumeni sa obe strane. Okrećem meso na drugu stranu da isto fino porumeni. Propržila sam meso s obe strane po 5 minuta i sad ću dodati 4 grančice svežeg ruzmarina. Dodajem 50 grama putera, sačekat ću da se istopi i sve ćemo to pržiti dalje na nižoj temperaturi. Dok se naši medaljoni od svinjskog filea prže, prelivat ćemo sa masnoćom. Dodat ću i sitno isečena 4 čena belog luka. Promešati i propržiti još 2 minuta i naše jelo je gotovo. Svinjski file je gotov i poslužit ćemo prvo prilog. Odozgo stavljam medaljone. I sad ćemo da vidimo kako je ispalo naše meso. Izuzetno mekano i sočno. Sa ovim prilogom fantastično. Poslužite uz omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte,
prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!